Taká glícera. Oh. To je tá ekipa, to sú štúpety. Čau ljudi, dobrodošli u novi video. Danas se sa našim kerovima družimo u bazenu u prikolici, pa vi vidite ko živi život. Danas treba da ih kupamo, mislim svakako treba da ih kupamo i vruće, jer mislim da će njima biti jako prijatno malo da se ohlade, a i nama će biti preslatko. Tako idemo po jecu, po čupija i po baću, pa ćemo da vidimo ćemo ih sve zajedno kupati ili dvoje po dvoje, pošto nisu se još skroz baš sprijateljili. Jedva čekam, bit će preslatko, bit će super i ajmo. Bravo! Podiši ti, Bibo, podiši ti. Ojoj, čakaj, ne mogu ti, nemam slobodnu ruku. Pozdravo, pa ko je mali, najedi mi papuće. Ja neki dan vodila baću u šetnji, sa čupija još ne vodimo, jer teško hoda. Ja stavim baći povod, sad baći se malo otima, što na povodu, normalno. Čupija mi je počeo gristi kao brani baći, braniš svog druga, idemo i po bačka. Ajde. Danas ideš u veliki basin. Da će biti davljenje. Vidi što se grize. Vidi. Se džapaju. I čupi. Dođo. Dođi, bebice moja. Danas imamo. A kutija? Pa to ti. Kako ja mobilni i sve? Da li ste uzbuđeni? Samo nemoj piš u kolo od uzbuđenja. Uzbuđen sam. Ili jeste? Da, jesam. Malo mi dele kao da se uplašio. Ajde, upadajte. Zdrava. Možem? Može. Vidi kako sedi, kao gospodin čovek. Pogledaj ga. Mali kupanje danas, a? Prvi put se kupaš, a? A ti drugi put. Ajmo. Prvi put je bačko piški u kadu. Valjda i ovi neće. Valjda neće i sada. Ovo ne, čao. Gdje si ti, jer tebe mogu ga raditi, ti si beo, ili vidi, jel? Nemoj! Bokan ankl. Hoćeš ti jedna indijanska, jel? Ne! Pa kupat ćeš se, jel? Ne! Ide Simba! Bača je opet bezobrazan. Ali je polako, molim te, Baču, iako je bezobrazan. Pa, trzat će se. Ajde, nek se neko penje. Ja nisam mogla tu prikliti, što sam danas oprala kosu. Pa ne moraš se kupat, samo nogi umoči. Kako samo da nogi? Pa stojat ćeš, neće se... Nijemaj baću! Nijemaj baću! Deci, bačka, kupanje, nema. Nema bek, buraz, nema bek. Nema crtralo se. Još miš kako izbacio kanđe. Ćao, bačko! Da, čajdi ovog. Al čekaj dok ne uđem ja, dobro? Što on je mali, se boji. Bože mali, on će putati koliko je težak. Baću neće da se kupa. Čupi, dođi, vidi. Vidi ga, vidi ga, joj što pliva. I nismo uzeli dvije kamere, ako ne pozdrave, potite. Oj, pliva. Vidi ga, bravo. E, čekaj, ja moram, ajde da ne zavu kameru, molim ti. I ovaj punjač, ne punjač, nego bateriju kad se ima. Jesi dobro, jesi dobro. Bađo, ja njemu se sviđa voda. On voli da bude malo lava. Vidi ga što čivira. Bačko. Oćeš još da plivaš, a? Oćeš još da plivaš? Bađi se ne sviđa. Di ćeš, Bađo? Ajmo mu obući prstu kao je mali. Evo, stavi ga u ovo. Pusti ga, ja. Čekaj! A ja, vidi! Šta je, Bačko, nervoza? Ne, sviđa mu se. Uj, da je mali, jedna čeka dugo. Čupi, što pliva! Neću, ajde to oblačiti. Malo. Čupi, hoćemo još plivati? Češ još da plivaš? Hoću, kako. Ajde, probaš još malo. Vidi. Vidjet ćemo slikati ovo. Vidjet, vidjet kako pliva! Bravo! Pauza, ajde pauza. Ćemo obući prst luk. Pauza.
Luza. Ajoj. Čupi. Iš dobro, pa si dobro, iš ti sladak. Iš će razladit, malo mi lagu ću. Bače, cvili. Bače, jedini plače ovdje. Bače, ti ne voliš bazen. Tebi se ne dopada ovo. Jedno. Ajde, Bače, Bače hoće napolje. Ne razumem kako ovajde. Tako ćeš ga obući. Tako, tako, ajde. Ajde, ajde. Ajde, Bačkoš. Ajde, druga. Daj drugu nožicu. Ajde, sveko. Joj, pazi na čupija. Neće, neće. Ajde. Ajde, ja. Možete proguraj. A, si ti sladak. Ajde tako da provamo da te zavižemo, bibu jedna. A ovaj mali? On, njemu je dobro. Njega boli, on pliva. Ajde ga pusti da pliva. Ajde da vidimo sad. Mislim da je... Čekaj. Uće plivanje. Dobro. Dobro. Evo, Žika došla se kupa, tako je lajo. A Žika, lajo si! Lajo si! Evo, kupanje. Znači, nema kupanja. Ej, pa ne padne. Boga nam kupa. Znači, boga nam kupa nema. Žiko nazad nema. Oči, bače napolje. Vidi, ovo se hrabar opet. Miri se, pa ti hrabar. I pusti mu Ilena u bazi. Bačo. Bače, bače, bače! Neću biti isto. Evo ćeš. Ja sam bačo. Izvani što je nastao haos. Evo ga dobro smirja, sad ću ga spakati. Zdravo, Bačo. Ne, vodi će se baš u ruči. Bačo, Bačo, ej. Šta ga držite? Nemojte ga držati. Nema ga držati. Sad je on jače. Ne. Mislim da je vrijeme da se izađe napolje. Nega što pliva. Vidi ga. Bio je hrabar, sad više nije. Samo ti izdete paniku bez veze. Ista honga izdominira i gotovo, nema. Nema, di ćeš od Dilona. Učit ćeš se pameti, razumeš. Ne, ne. Dobro je, pa prijetimo malo. Ja, Bačo, bi ti to u bazen? Bačo bi sad na mjesec, samo da pobjegnu od Ilona. Bačo, ćeš govoriti? Bačo, će ipak u vodu. Daj ga, ko će. Oj, ovo ima 300 kila, brate. Už moć. Premu neku fotku, tako prije nejako da se. Ja ću dalje s kamerom. Vi ćeš? Kupanje, Ilone! Malo ga mazi, ajde. Pa šta vredi, gledaj. Ajde, Ilone, malo se okupaš. Ajde, kupam. A Ilone nije nije, ajde sam mačio. Ajde, Ilone, malo da roniš, da vidiš šta je ljubo. Vidi, Bačo, živnu od dušu. Hoćeš šutati ovo, vidi ga. Mali. A ne ogrebo. Gdje šta je? Neće. Čekaj, glisera? Ah, povidi ovo mokra kamera. Nemoj, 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 nemoj. Bokne, treba Ilon se okupa, ne ti. Ilon se nije ni umočio boga. Lijev izgreb ove, pliva ko blesav, brati. Ne vidi, ova dvojica se siromaci, siroti sakrili sad zajedno. Ajde, će biti kupanje Ilona. Neće suda. Ilone, Ilone, zbate ovo, zbate. Jako mu se ne sviđa. Oči i onako tužan pogled. Jako mu se ne mora kupanje da padne. Nije navik odmah. Smrdiš! Mora se polako navići na vodu, ovo nije dobro. Razvit će strah od vode. Viš kako čupiš. Mićo. Mićo. Mili. Nemo, nemo, nazo. Kako ono si igraš tako? Ne igra se, on je sad uplašen. Mili. Vega, usrao se. Treba polako da se navikne na ovo. Gde si, Mili? To, to, Mićo, bravo, polako, Ilone, Ilone, grebeš me konju. Mili. Nikad tužni pogled kod Ilona. A? Jo. A? Jel da prija vodica? Spusti nogu slobodno, pa a sve. A ne prija, Boga. To, Mili. To priču biti svašta. Otero bi me u rodno mesto instant. Mili. Aha, ili će mu čuka stati ili mu prija. Znam šta će. Ne, znam šta će biti, ali markira više. Spreman je na bek.
Žiko kasi se mene. Sedi lepo, ajde. Bravo! Bravo! Bravo, Mičo, vidi kakve ste uši. Dosta su ti čiste uši. Kakav si ti lijep pas. Ajmo jedan kadar ovako za publiku. Nisam baš presrećan što se tiče vode, ali ono vidi ću. Evo ga Čičika. O ne, moj ga. A? Još jedno bućkanje. Ubacili si se opet u lovu. Kako čupa pliva, vidi. A? Šta čupa radi, a ti si glupak pa se bojiš. To je. Valja li? Ovo sam ja dupe tebi upagao glavu. Neka si, neka si. Dobro da nisam prdno, budi srećan. Budi srećan. Opa! To je to. Let, let. Gledaj sad ovo. Gledaj što piti voda iz repa. Čupi se sakriva. Idi sakri ti ko čupija. Čupi! Ivo! Ivo! Dagic! Ti onda ostari tu. Da, da. Da sklonim leste. Ko što si ti nas... Imam ti jako Ilan. Ćao. Ćao. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnje video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.